Kreativno udruženje Asteri u toku ove godine realizovalo je niz aktivnosti koje su imale za cilj da obraduju i usreće nekog, prevashodno decu iz osetljivih kategorija. U istom duhu nastavljaju do kraja 2021. godine. Naime, ovo udruženje organizovalo je humanitarnu akciju u marketu Dis u Kruševcu. Profesionalno fotografisanje u prazničnom kutku sa maskotama koje će se družiti sa mališanima, izrada fotografija, kalendara i čestitki po simboličnoj ceni učinit će srećniju Novu godinu i Božić onima kojima je pomoć najpotrebnija. Pa s obzirom da nam je solidarnost svima bila potrebna tokom 2020. pa i tokom cijele ove godine, mi smo odlučili da 2021. završimo na što humaniji mogući način. Odlučili smo da organizujemo jedno novogodišnje humanitarno fotografisanje u holu Disk Marketa u Kruševcu kako bismo pomogli nekom kome je zaista pomoć neophodna. Mi još uvek nismo odlučili tačno kome ćemo novac da doniramo, ali na umu imamo već par mogućih kandidata za humanitarnu donaciju, ali vidjet ćemo kakav će odziv naših građana biti i na osnovu toga koliko smo skupili novčanih sredstava i tako ćemo odlučiti kome će ići taj novac. Šta je ono što će tokom decembra meseca biti ovde sprovođeno, odnosno kako je to zapravo humanitarno fotografisanje? Mi smo udruženje koje cijele godine predano radi i uz pomoć naših, da kažem, mušterija koje dolaze u naš izložbeni prostor i kupuju sve ono što mi tu napravimo, uspeli da prikupimo sredstva, znači sami svojim radom i trudom, kako bismo ovo humanitarno novogodišnje fotografisanje sproveli u delo. Ja moram da kažem, mislim da se zahvalim pre svega Dis Marketu kao društveno odgovornom preduzeću da nam je potpuno besplatno dalo prostor kako bismo sve ovo sproveli u delo. Kao što možete i da vidite, došao nam je jedan naš drug, Medved Ljubav iz Kraljeva, i ovom prilikom se zaista zahvaljujem. Bear of Love se zovu na Instagramu, eto jedna mala reklama, zašto da ne, jer su nam eto pomogli da privučemo što veći broj građana. Sa druge strane, veliko zahvalnost zaista Magdalena In poklon šopu, zato što sve ovde što vidite na ovoj sceni je delom i njena donacija, i naravno da ništa ne bi bilo ovde danas kako jeste, jer bitna je naravno fotografija. Filip iz Fotofer fotokuće je tu da sve ovo i zabeleži. Planirano je da akcija traje do 31. decembra, a deca će u narednim danima imati priliku da se druže i fotografišu sa različitim crtanim junacima i maskotama. Fotografisanje je besplatno, ali se fotografija naplaćuje. Znači, za dve kupljene fotografije dobijate sve druge fotografije na mail gratis, ali od tog novca koji ste dali, deo novca će naravno otići u humanitarne svrhe. Ono što bih najavila je da u subotu nam stiže Winnie Pooh, naše drugarice Zvončica animacije dovode njih, a Meda nam se vraća u nedelju od 2 do 4. Pozivam sve Kruševljane, sve ljude dobre volje, ne samo Kruševljani i Kruševljanke, da se odazovu i da dođu, jer zaista će učiniti dobro delo, eto, što odvoje par minuta da se fotografišu, dobiju lepu uspomenu i urade nešto humano za nekog kome je to potrebno. Jelena Lazić, koja je jedna od osnivača udruženja Asteri, je naglasila da će po završetku akcije biti javno objavljeno koliko sredstava je prikupljeno i kome je novac uplaćen, tako da će svi koji su uzeli učešće u humanitarnom novogodišnjem fotografisanju znati kome su pomogli.